Kako bi se neka oboljenja koja donosi treće doba, a i način života prevenirala ili bar usporila, neophodno je da naša najstarija populacija češće kontroliše kompletno zdravstveno stanje. U Udruženju penzionera u saradnji sa Domom zdravlja počeli su najpre sa redovnim kontrolama krvnog pritiska da bi ove aktivnosti proširili merenjem šećera u krvi. Ova akcija zakazana je za sredu 13. novembar povodom obeležavanja Međunarodnog dana borbe protiv dijabetesa. Ovog ponedeljka, obzirom da je 11. novembar dan državnosti, nećemo imati merenje krvnog pritiska, ali zato ćemo 13. novembra, to je sreda, organizovati od 8 do 10 i merenje šećera u krvi i merenje krvnog pritiska. Udruženje penzionera se potrudilo da organizovanim sistematskim pregledima koje sprovodi u saradnji sa Domom zdravlja i opštom bolnicom svojim članovima olakša i ubrza put do lekara specijalista. Uslov da se ode na sistematski pregled, eto to odlično pitanje, da obavestim naše članove da dođu ovde do nas, mora da dođu u udruženje. Zašto? Zato da bi doneli svoju zdravstvenu knjižicu. Iz knjižice mi uzimamo broj zdravstvene knjižice, ime i prezime, broj zdravstvenog kartona i izabranog lekara i obavezno telefon. I onda mi sve po doktorima, po svojim izabranim lekarima, kompletiramo po 10, po 10 i odnesemo, uzmemo im upute i samo oni dobiju telefonsko obaveštenje kad treba da se jave i da odu na preglede. U Udruženju penzionera će i u buduće svakog ponedeljka od 10 do 12 časova sprovoditi akciju merenja krvnog pritiska. Svi koji žele da postanu deo ove zajednice mogu to i da ostvare radnim danima od 8 do 12 sati u pomenutom udruženju.